Sok koji topi kilograme preko noći. Zdravo svima i dobrodošli na naš kanal. Danas pravimo ovaj čudesni napitak za mršavljenje i skidanje sala sa stomaka. Pije se po 1 čaša soka uveče pred spavanje i to 5 dana za redom. Osim što će vas rešiti viška kilograma, oslobodit će vas i svih nataloženih toksina u telu. Regulisat će šećer u krvi, smanjiti krvni pritisak i držati holesterol pod kontrolom. Pozitivno će delovati i na jačanje imuniteta. Efekti po zdravlje su jako dobri i rezultati sigurno neće izostati. Pogledajte ovaj video od početka do kraja. Pa da krenemo. Prvi sastojak u našem današnjem receptu je peršun, tačnije peršunov list. Najbolje je da ga nabavljate svežeg na zelenim pijacama. Dostupan je tokom cele godine i njegov doprinos u prirodnoj medicini je veoma značajan. Za početak odvojite nekoliko stabljika iz veze peršuna. Operite ih, otresite od vode, a zatim počnite sa odvajanjem listova. Za peršun je poznato da izbacuje višak vode iz tela i sprečava zadržavanje tečnosti u organizmu. Na taj način pospešuje bržu razmenu materija i ubrzava mršavljenje. Danas se naročito ceni čaj od peršuna za mršavljenje, kao i sveži sok od peršuna i limuna. Biće vam potrebna puna šaka peršunovih listova. To je nekih pola šolje. Drugi sastojak je đumbir. Korišćenjem ove biljke možete brzo skinuti masne naslage oko stomaka i izgubiti značajan broj kilograma. Odsecite manji koren đumbira, otprilike veličine vašeg palca. Očistite ga od kore pomoću noža, ali možete koristiti i kašiku ili ljuštilicu. Ovaj koren pospešuje bolje varenje hrane, eliminiše nadutost stomaka, snižava holesterol i pomaže bolje lučenje pljuvačke. Presecite očišćeni đumbir na nekoliko sitnih delova radi lakše dalje pripreme. Treći sastojak je sok od limuna. Presecite limun na pola, a potom iscedite lekoviti sok. Uloga limuna je da dodatno stimuliše lučenje sokova u želucu koji poboljšavaju metabolizam. Ubrzava mršavljenje, uklanja toksine i povoljno utiče na rad jetre. Iscedili smo limun i evo koliko smo soka dobili. On će dati osvežavajuću aromu našem napitku. Četvrti sastojak je cimet u prahu. Možete koristiti obični ili cejlonski cimet. Za današnji recept odmerite 1 kafenu kašičicu cimeta. Peti sastojak je domaće jabukovo sirće. Sirćetna kiselina pokreće probavu, olakšava pražnjenje creva, pospešuje bržu razmenu materija i ubrzava potrošnju kalorija. Za današnji recept bit će vam dovoljna 1 kafena kašičica jabukovog sirćeta. To je to. Svi sastojci su spremni. Sada nam je još ostalo da odmerimo vodu. Na ovu količinu sastojaka bit će vam dovoljno pola litre vode. Za naredni korak treba nam blender. Izručit ćemo u njega najpre pola šolje listova peršuna, iseckan đumbirov koren, kašiku cimeta u prahu, malu kašičicu jabukovog sirćeta, sok od limuna i za početak manju količinu vode. Sada počnite sa blendiranjem. Uključite uređaj i miksajte sastojke 30 sekundi. Nakon toga u sok izručite svu preostalu vodu, pa nastavite sa miksanjem. Dobit ćete oko 6 decilitara soka, što vam je dovoljno za 3 dana. Prespite u odgovarajuću čašu 2 decilitra napitka. Dodajte kolut limuna i popijte odmah isto to veče pred spavanje.
Ostatak čuvajte u frižideru u staklenoj tegli sa poklopcem. Popijte u naredna 2 dana, pa zatim napravite novu turu. Pogledajte obavezno i recept za brzo mršavljenje i skidanje sala sa stomaka. Pravi se napitak od peršuna i limuna i pije se 5 dana za redom. Klikom na ovu sliku pokrenut ćete i taj video. Napišite nam u komentaru iz koje zemlje nas pratite, tako ćemo lakše prilagoditi naš sadržaj. Želimo vam dobro zdravlje i srećne praznike.